Država i vlada Republike Srbije prepoznala je potencijale koje ima opština Priboj i velikim koracima kroz razne projekte Priboj vraća na mesto stare slave, rekao je predsednik Pribojske opštine Lazar Rvović, navodeći vidljive rezultate ulaganja u oporavak Priboja i postavljanje ga na mesto industrijskog centra. On je tom prilikom iskazao i veru i saradnju u budućem periodu, naglašavajući da još dosta stvari treba da se uradi. Jasno je svima nama da je to daleko još od dobrog. Još ovde narod teško živi, još se teško živi. Još ne možemo da stvorimo uslove da se omladina u punom kapacitetu i na način kako bi mi želili vraćao Priboj, ali idemo u tom pravcu, svaki dan idemo u tom pravcu i mi smo danas prošli pored Lima i jedan od povoda je današnje posete je pomoć ministarstva za organizaciju limskog bijatlona u ovom kulturnom delu. Šta je nama cilj? Cilj nam je da od te jedne manifestacije napravimo da ona traje 6 meseci, da svaki vikend koristimo Lim kako bi ljudi i zarađivali na tome. Lepo je bilo ovih dana kad imate pune kapacitete smeštajne, kad imate ljude sa strane koji otkrivaju Lim i lepote Priboja, ali sve to proces gde moramo svi zajedno da učestvujemo, i lokalna samouprava i pribojski privrednici, turistička organizacija. Drago mi je što je lokalna samouprava aplicirala i što smo bili u prilici da skromnih 3 miliona dinara pomognemo ovu manifestaciju. Vlada je pokazala da je zainteresovana za ravnomerni razvoj cele zemlje i potrudit ćemo se da se Priboj vrati na turističku mapu Srbije, a manifestacija Limski bijatlon je samo korak napred, izjavio je ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Ono što je fascinantno, to je da je vlada Srbije pokazala koliko je zainteresovana za taj takozvani ravnomerni regionalni razvoj, da se i Priboj posle mnogo, mnogo godina, rekao bih i decenija, zaista vrati na mesto koje mu pripada i mislim da je Vlada Republike Srbije, zahvaljujući pre svega inicijativi predsednika Vučića i svih ministara u vladi, premijerki Ani Brnabić, da je praktično sve pokrenuto, rekao bih, sa mrtve tačke i kada smo svesni činjenice da je samo Kancelarija za javno ulaganje izdvojila oko 800 miliona dinara za rekonstrukciju škole, za izgradnju toplane, kada znamo da slobodna zona funkcioniše i da će se postepeno povećavati broj zaposlenih upravo u tim proizvodnim pogonima, da su to u stvari odgovori na sve izazove koji stoje ovde pred Pribojem. Ružić je istakao da opština Priboj ima izuzetan potencijal i da se u odnosu na prethodne godine ovde sada realizuju brojni projekti koje je ministar u pratnji lokalnog rukovodstva i obišao.